meditacija. Dobrodošli ljudi u moj novi vlog. Danas je nedelja. Danas je meni jako bitan dan. Svi nedeljom, to je većina nedeljom odmara. Ja radim, kod mene je to obrnuto. Kao što znate, update klijenata i video pozivi, odnosno video razgovori sa svakim klijentom posebno. Zašto baš nedelja? Pa nekako nedeljom imamo taj razgovor, mogu da vidim napredak, da odradim neke korekcije oko treninga i ishrane i da od sutra, od ponedeljka, krenemo sa novim planom i da budemo sigurni da sve ide kako treba i da ide po planu ka dogovorenom cilju. To je prvi razlog zašto nedelja, a drugi razlog zato što većina ljudi sa kojima radim su iz inostranstva. Nedeljom najviše ljudi imaju slobodan dan, da budu sa porodicom i mogu da se usklade za video pozive, tako da ja se odričem nedelje da se jednostavno spremim za te pozive i posle poziva da radim korekcije. Kardio za početak dana se pripremim na to, idem da radim pozive, a posle toga odgovaram na vaša veoma zanimljiva pitanja. Vidimo se. Osvojio giveaway, jer svaki put kad sam radio neki giveaway, ljudi to ne iskoriste kad je nešto besplatno, a kad se plati, onda ljudi to iskoriste i to je, mislim, normalno to, nema tu ništa loše, ali mi bude žao, bolje da dobije neko ko će bar raditi update. Imam dosta klijenata koji nisu odradili update, a platili su, tako da svaka čast na tome. Nema na čemu, mislim, to je najmanje što mogu da uradim. Treninge nisam stigao da uradim, ishrana je okej, to sam ispratio i imam kilogram manje u odnosu na prošlu nedelju. Znači, mislim, isto tako poštujem i trening gornjeg dijela tijela. Kupanik je smeštaj. Siguran sam da ima neko, ili ima povoljno, to je pravo pitanje. Aha. Ima sigurno. Kulira manje više, mrzi me, iako radi. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi vlog. Evo ga, nova sekcija, novi tip videa, to je Q&A, odgovori na vaše pitanja, kako bi naravno i vi mogli više da se uključite i da mi pomognete sa snimanjem ovog sadržaja, jer manje više najlakše mi snimiti Q&A da sednem i potrudit ću se to da radim na svaki 10-ak dana. I ovo će se zvati Kafa sa Saletom, kao što sam radio Q&A i na Instagramu. Kada smo već kod Instagrama, ja sam tamo okačio novi reel, to je ovaj, znači moja najbolja forma, i rekao sam tu u komentarima napišite vaša pitanja i jednostavno želim da svi vide ta pitanja kako bi mogli da lajkuju, i ona pitanja koja imaju najviše lajkova ja ću odgovoriti sada u ovom Q&A-u. I jednostavno kada u pitanju Q&A na storiju, tu je ograničena dužina teksta koji možete upisati, tako da je ovo zaista najbolje što možemo odraditi kada u pitanju Q&A. Ok, krećemo odmah na prvo pitanje. Prvo pitanje, Kosinac. Ćao Sale, kako si uspeo zadržati tako niski procenat masti nakon plus 12 kg u tako brzom času? Evo ovako, znači ovo je moja takmičarska forma, ja sam za nju radio 8 meseci, praktično radio sam ceo svoj život, 18 godina koliko treniram, ali 8 meseci sam bio onako veoma posvećen, posebno zadnja 3-4 meseca, tu sam baš bio 99%, i sve radi ovog dana, radi ove forme. Već ova forma je izgledala nakon par dana kad sam vratio hranu, vodu i tako dalje, tako da u tom trenutku sam tako izgledao. E sada, čim sam vratio kilogram 2, forma se polako kvari, što znači da na ovom snimku nemam plus 12 kila. Sada imam plus 12 kila i nemam toliko separacija, sad sam dosta, ajde kažem, hidriraniji, puniji, svežiji, zdraviji, i tad sam bio zdrav, ali ono nije održimo duže staze. Tako da, verovatno si ti nešto pomešao, nisam ja nabacio 12 kila, pokačio taj snimak, to je snimak sa mog takmičenja kad sam imao 80 kila, sada imam 92. Idemo dalje na sledeće pitanje. Aleksa D0. Jel smatraš da si iz ovog procesa stekao dosta iskustva za sledeću godinu? Tako je, Aleksa, stekao sam jako puno iskustva, jako puno znanja, sve mi je dosta jasnije i sada tek znam koliko u stvari nisam znao.
to je nešto što šaljem poruku svima, tako da zamislite vi sebe ako nikad niste izašli na takmičenje, nikad niste povukli, ne znam, bar 220 kila na mrtvom, koliko vi u stvari niste toliko toga odradili, ako vam je cilj što više znanja u treningu, u ishrani, zaista vi ste dokaz koliko znate, koliko imate dobrih takmičarskih formi, koliko ste istrčali maratona, ako je kondicija u pitanju, tako neke stvari. I kada smo realni prema sebi, onda jednostavno skontamo da nam samopouzdanje opadne jer dosta toga ne znamo. Ljudi koji imaju to lažno samopouzdanje misle da sve znaju i oni su najglasniji. Potom kada oni skontaju koliko ne znaju, samopouzdanje padne, budu tiši, rade, posmatraju i onda steknu to znanje i ponovo mogu da budu glasnije sa dokazom. Tako da treba prepoznati te dve vrste ljudi. Idemo dalje. Martin Bogdanov, 1296. Da li planiraš imati svoje suplemente na Evolte? To je bilo jako dobro, ali trenutno i sa ovim obavezama, s obzirom da 99% stvari radim sam, posebno kada je Evolt u pitanju, ja montiram klipove, ja snimam, ja radim video pozive sa mojim klijentima, mnogo stvari radim i ne mogu da se posvetim nekim drugim stvarima. Ja bih volio da imam više vremena, volio bih da streamujem, da imam gaming kanal i da streamujem svako večer, ponekad volim da odigram igricu, da se tu družimo i da bude onako chill druženje, da gledamo neke klipove i tako dalje. Milion ideja, ali evo sad radim i na ovom podcastu, mnogo stvari, tako da neću se puštati u ništa novo, samo želim ovo da automatizujem i da ide samo po sebi. Evo ovako, licina.mp4, koliko si visok i 3 najveće inspiracije. Koliko sam visok? 1,83 m, na ovom snimku imam znači 80 kila, 81 kilu, a sada imam 92,5 kila, možda čak i 93. 3 najveće inspiracije, pa menjale su se tokom života, na neki način uvek sam sebi se trudim da bude inspiracija i zato je citat mog brenda. Tako da, eto, ajde da kažem, od uvek je tu bio moj brat, moj rođeni brat. Evo sad u zadnje vreme Maksa, moj trening partner, trener, prijatelj. I, ajde da kažem, ne znam ko još, neću se da lupetam, ali menjalo se i svako ko se trudi, ko je iskren, ko radi iz ljubavi neke stvari i posveti se tome i ima uspeha, on može bude inspiracija ne samo meni, nego svima. Idemo sledeće pitanje, Ivan, 39081, šta su dugoročni planovi i odakle crpiš energiju i motivaciju? Biće klip krajem ove godine za neke ciljeve za sledeću godinu, ali eto, želim sledeće godine da se osiguram kada su neke stvari u pitanju. Imam neke ideje oko nekih nekretnina, na tome da radim, što će biti veoma korisno za ovaj kanal, tako da pratite. Ali bit će ciljevi, klip o ciljevima i tu ću pričati o ciljevima za sledeću godinu, a na duže staze jednostavno da živim rasterećen život, jer ne volim financije, ne volim novac i baš zato želim da ga zaradim kako me ne bi opterećivao i ograničavao, jer nažalost danas je potreban novac za razne stvari, za zdravlje, za bukvalno sve, nažalost pa je tako, ali ja ću da radim na tome da to sredim i da ja i moja porodica možemo rasterećeno da živimo i jednostavno da proživimo ovaj život kako valja. A crpim energiju i motivaciju iz svakog dana. Bigger by the day, nije to bez razloga, i daily upload. Svaki dan kad se probudimo, nova prilika je za novu pobedu i da uživamo u tom danu i izazovima. I imamo još jedno pitanje, Nikolita PFK. Sale, pratim te još od samih početaka. Danubius klipova, Jetrica, jutarnjih trčanja, rada u Prime-u, fruškogorskih vikend izleta. Zanima me kako si se nosio sa pritiskom društva, moranjem da se uspe, kao nepisanim pravilom. Da možeš sada da se obratiš sebi na početcima snimanja. Šta bi poručio Saletu iz 2014. 2015. Najveći pozdrav, Nikola.
Hvala ti puno, Nikola, pre svega što si odvojio vremena da napišeš ovo pitanje, što pratiš i hvala ti na komplimentu. Pre svega poslao bi poruku Sale, nemoj previše juriti kvalitet, poradi na kvantitetu, na redovnosti kako bi imao rutinu. Rutina je jako bitna, iz dana u dan neke stvari ponavljati i neko će pomisliti pa to je, živiš kao robot. Ne, ako neke stvari ponavljaš, vremenom će se vreme za te stvari smanjivati i vi ćete svaki dan ponavljati neke stvari par sati samo i ostalo imate vremena rasterećeno, bez obaveze ispod tepiha, onako da se posvetite, da uživate u nekim novim stvarima koje su suprotnost od toga. I bio bih, rekao bi Sale, budi redovan, poradi na kvantitetu i kvalitet će sam doći. Kada ponavljate neke stvari, sve ste bolji i bolji. Znači, to se svodi na snimanje. Druga stvar, kada su u pitanju negativni komentari, ne samo na YouTube-u, nego generalno, dobro, lično, uživo mi niko nikad nije rekao nešto, Sale, nisi natural, Sale, ovo, uglavnom ljudi se oduševe i ispričamo se lepo, tako da uživo nema takvih ljudi, to je jedino na internetu, ali opet, meni je stalo do svih i pogotovo kad se skupi 10, 20, 50 ili sad 100 nešto hiljada ljudi, bitno mi je opet i to je jedna poruka mi je uvek stvarala te neki gorak utisak ustima i to je uticalo na to da se manje trudim, da sumnjam u sebe i poslao bi poruku da samo nastavim dalje, da samo kažem sebi, ok Sale, znaš šta želiš, znaš šta hoćeš, znaš šta ti je cilj, ti se pitaš i tvoji bliski ljudi koji su blizu tebe i to je jako bitno. Ovo ostalo nije toliko bitno, posebno kada dolazi od nekih ljudi koji te ili ne prate ili koji nisu konstruktivni, koji nemaju neke argumente. Tako da to je nešto me možda malo usporilo, ali nisam odustao. Nažalost, neki ljudi će odustati, pa eto šaljem njima poruku, ne odustajte, samo gurajte. Hvala vam puno na pitanjima, nije bilo puno pitanja, ali opet treba malo sve to se razradi kao i sve u životu. Idem ja danas da snimam novi video, a mi se vidimo u sledećem klipu, ali budite dobri, budite vredni. Ćao!